Uskoro. Dolazi. Luka Vasočukela 3. Tako da vam dajem trailer. Tu sam ja. Znači, bit će mnogo zanimljivo, dobio sam moć Boga Oca, punu kontrolu, ima i moć, i bila je i borba Luke i Džukele u vazduhu, mnogo dobro će biti, tako da, pazite, uskoro izlazi Luka Vasočukela 3. I vidimo se. Peace!